Da, dobro. Ja bih preko ovog najnovijeg mikrofona, koji je za razliku od ovog starinskog mikrofona nov, jel, hteo da pozdravim svoju unuku Anabelu i mesaru Nada. Bravo, i nego drugo, tako je. Jeste, nego šta. Gospodine Bizetiću, izvolite. Do sada, odakle da krenemo kad je u pitanju vaša karijera? Odavde. Da vam kažem, više niko ne piše nikome pisma ni razglednice, poštar mi donosi samo račune. Prijatelji se ne javljaju ni telefonom, ponekad šalju one SMS poruke koje nađu već one stihove. Dobro. Pa umjesto srećna ti slava kume, pa onda što se ne javljaš, pa onda one neka psovkice ili nešto, da ja znam da je to moj kum. Ono je poezija kao Kneževa večera, ono što svako može da pošalje. Kopi, je li tako? Kopi. Kopi, to se kaže danas. To se kaže, copyright. Copyright. Vidite samo još, pre nego što me budete bilo što još pitali. Dobro. Pošto imate još... Tako je. Lepe goste, pametne goste. Ja vidim to. Samo bih molio da znam, da li može ovo? Da. Samo malo ovde da me otvori ovako... na koji telefon ona treba da se javim ako hoću lepu fotografiju? Sad ću vam reći. Pa ne možemo sad sve da znamo tako je. Lepa fotografija, evo ovako, za uspomenu dugo sećanje. Bravo, deki. Ovo će mi biti za pecačku dozvolu. Može. Smaj ovako, kad muškarac kaže upeca soma, to je ribolov. Ali kada žena upeca soma, to je brak. Evo, neka bude ovo uspomeno od nas. Može. Ne znam kako će da primi ovo moja žena. Nemojte, to nije lično, ovo je naša ribolovačka priča. Ne, u stvari, hoćete da kažete da ovo sve sad što radimo, da je sve to interno i da to u stvari niko ne gleda? Ne, hoću da kažem ljudima biti lepo. Da, kad zna, kad žena upeca soma. Da, to je brak. Čekajte, u ovoj poruci sam ja som? Ne. To su naši gledovci poslali, gospodine Bizetić. A, to ovi što nisu znali da ću ja dobiti ovo. E, tako je. Dobro. Evo, na primjer, ima i ovde nešto, to ćemo malo kasnije. To ćemo, deca kasnije, prvo brak, pa... Tako je. Zadnje sedište moga auta i tako dalje. Hvala vam lepo na samom početku, kao i uvek. Zabavno, uvek veselo biti sa vama. Da idem ja sad. Ne. Da ostanem. Da pozdravite, ako možete, gospodina tamo. Znate se dugo godine, ali tako? Ovo, gospodina... Mogu ja da ga najavim? Može. Bilo bi mi zadovoljstvo veliko, jer čovek je, pogledajte taj šarm, pogledajte taj osmeh, pogledajte kad on pusti svoj glas. Kad on pusti svoj glas, posle jedva ga nađe, mislim, kad ga pusti sa, jer ga pušta dugo i daleko. Dakle, prijatelji dobre pesme i prijatelji i znalci dobrog pevanja, evo, ja sam svedok jer sam bio na koncertu čoveka koga ću sada najaviti. To je jedan od naših najboljih i dugo godina najboljih pevača pravih pesama. Čeda Marković. Bravo! Nisam očekivao ovako lepo najavo, stvarno, ali znajući da smo mi dugogodni znalci, poznavaoci dobre pesme i dobre muzike, što ja uzvraćam time što kažem da je izuzetno plodan kompozitor, i to ne samo kompozitor, nego vrsni kompozitor. Najlepša zabavna muzika koja je u ono vreme iz pera Borisa Bizetića napisana i dan danas se traje. Pesme traje. I to je ono što je bitno. To je dokaz. I najbolji pevači ondašnje Jugoslavije su pevali njegove pesme i pobeđivali na eminentnim, odnosno prestižnim festivalima ono vremena. Ja ću morati da pitam gospodina Bizetića sad odmah u startu, da posle neću imati možda vremena. Dobro. Da li gospodin Bizetić možda napiše jednu pesmu za mene? Skup je! Gospodine Biziticu, kažite mi kako se stvari na vašoj... Evo, pomoram preko ovog najnovijeg mikrofona, da. Gospodine Čedo. Ovo je zanimljivo sad. Vi ste svestan pevač. Činjenice da ja mogu da napišem pesmu i za one koji ne umeju da pevaju. A kamoli za one koji će sa lakoćom i odmah da to nauče. Hvala. Zadovoljno sam odgovorom. A čekajte, to samo ona, sad da ne idemo u detalje, je li tako?
Da, nećemo. Ne, bez detalja. Tako je. Čujem da kaže, hoću tužnu pesmu, ja kažem, izvoli, tri tužne, izaberi jednu, on kaže, hoću veselu, onu koja će biti ovako, kao što smo mi sad za kafanskim stolom, bez piksle i bez pušenja. Kaže Čeda, bez pušenja, ja kažem u redu. Zbog toga što je ovo vreme loše za dobre pevače i za dobre prave kompozitore, a da dobro za one koji mogu raznim špricanjima, napumpavanjima tela, modom, praćenjem mode, izazivanjem skandala po splavovima, čamcima i ostalim brodovima, da na sebe skreću pažnju. Zato mislim da će biti možda teži put ljudima koji su rođeni za pevanje i za pesmu. Teži put. Iako je možda slabija konkurencija nego što je bila kada je recimo Čeda počinjao da, upa, da peva, jer je bio veći prostor. Sad je kvantitet, ali... Ovo je kvalitet, verite. Ali svakog ko se bavi javnim poslom, a trudi se da to što radi predstavi radom i svojim delom, stvaralačkim ili interpretatorskim, da svakog ko se uopšte ni ne šali i ne pomišlja da nekim skandalom uspe da dođe u ovu emisiju ili tamo da se ukucava. Nadam se da me svi čujete kad pričam bez mikrofona, da? Čujemo. Tako da u tom smislu ja svakom mladom pevaču, glumcu, želim da uspe, jer će jednog dana kad bude došao do penzije znati da je uspeo zbog toga što je radio, a ne zbog toga što su drugi pretpostavljali da on radi negde iza scene. Evo da čujemo i Stefana. Tačno tako, tačno tako. Ovo je upravo tačno. Kako ti u ovom društvu ovde ovako? Pre svega hvala vam što ste me pozvali baš u ovo društvo. Pre svega imamo stvarno vrstvo pevača koji je meni idol od uvek bio, ne samo meni nego i svim mojim kolegama. Pored toga, gospodin Boris, kojeg ja obožavam i kao glumca i iz rokera. Kao što ste i sami imali prilike, čujete, živeli drugovi, da ste vi nama živi, zdravi, još godina 100, uživali smo uz gospodina Čedu Markovića, a sada jedno nagradno pitanje za sve vas. Jeste, ja prosto nisam znao, gospodin Boris Bizetić do sada, u životu. Evo, Stefane, možda tebe mogu da postavim pitanje, pošto nećemo da uključujemo gledalce, nemamo vremena, prosto. Šta misliš, koji je ovo po redu album gospodina Bizetića? Da, sam istraživo malo na tom internetu. Evo, ovako da okrenemo. Tako je. Ali možda piše tu, ne piše? Ne piše. E, onda može. E, dobro. Otprilike ovako. 25. 19. 108. Dobro. Dobro. Skratimo. Muke. Da, zaokružimo na sto. 40. album, da li je moguće? Ja sam to pročitao danas, 40. album. Zbog toga što sam ja uračunao 20 albuma Rokera s Moravu. Dobro, to je vaš autorsko delo. Ne, ovo je moj 40. pevački album. Dobro. Ne govorim o autorskom delu, jer je preko 30 pevača pevalo moje pesme. Dobro. Nego 20 albuma Rokera s Moravu. Dobro. Gde sam ja otpevao sa Zvonkom svih 220 pesama. Dobro. I na to još 20 mojih albuma koji su se nekad zvale long play ploče, pa posle CD-i, na kojima sam ima pevao pop muziku, muziku za decu, muziku za filmove, da sam komponovao. Dakle, gde god sam pevao, a objavljeno je pod mojim imenom, to je moj kantautorski album. Tako je. A ne računam one kompilacijske ploče gde su me ćušnuli sa pesmom, ne znam, nekom da sam Brando ili James Dean ili Ljubavi mladosti moje ili... Dakle, mnogo ploča i mnogo diskografije nekada i mnogo sećanja na to. A sada ovo što ćemo, pretpostavljam, kasnije vidjeti i kao spot, ovaj moj CD koji se zove Familija i na kome ima, vi ćete reći, koliko komada u pesmu. Ovde ukupno ima 23 komada, celih. Eto. Celih, verite. Nešto iz... Da, 23, da. Ima nešto instrumentalno. Ima, tako je. Dakle, taj Familija CD sam ja objavio prošlog decembra, pa kao i onaj pre njega, sam objavio za Inat. Kome? Pa za Inat vremenu i životu koji nas okružuje, nas koji se bavimo
više od 150 godina muzikom. Dakle, ovo je vreme u kome svi oni koji bi želeli da imaju ovako, da drže u ruci, pa kaže, aha, sad ću da pročitam nešto, pa ću sam da uzmem pa da stavim u taj, kako bi se na srpskom reklo, player. Player, tako je. Da. Kad to uvati muka od računa infostana, telefona, klope, patika za ovog, šala za krediti. Onoga, odpasivanje kredita, on kaže, a ne, mogu i bez ovoga, sine ili ćero, skini mi to sa interneta. I tamo su svi pevači i pevačice potpuno skinuti na tom internetu. Potpuno, to je tačno. Tako da nije ni čudo što su neki i neke samo u gaćama. Hvala. Čedo, moram da ti kažem, a drago mi je što će to da čuju i televizijski gledalci i svi gosti za kafanskim stolovima. Ja jesam napisao sve ove pesme i tekstove i aranžirao, otpevao, komponovao, ali ovo je snimila moja ćerka Doris kao tonac i producirala ovo i naravno vrhovni mentor čitave stvari sa strane, kao što to već biva od 71. pa do sada, je moja žena. A moja starija ćerka je snimila, režirala i montirala spot koji ćemo posle da vidimo. Da. Ja, bravo, za kompletu Bajire. I zato, samo mi je jasno. Zato ja u pesmi Familija i navijam za porodičnu atmosferu i uvek i bilo gde da sam se pojavio, ja sam uvek govorio da nikad nisam bežao od kuće, nego sam od negde bežao svoje kući. Sada, da li je istina, gospodine Bizetić? Istina. Da li je istina da je ova pesma trebala da bude pesma u Tesnoj koži 4 ili 5? Jel tako? 5, evo, da. Koliko prstiju, vidite? 4. Pa nije neko 5, evo ga palac. Evo, ono sam ono, ja bio tamo. Dakle. Sad da vas pitan, da li je istina? Istina. I nažalost, zbog toga što gospodin Simić, gospodin, ajde da kažemo i scenarista, gospodin Pavić i gospodin Gutović nisu mogli da se dogovore, ta pesma nije zaživjela kao i film. Nažalost, je došlo do spora, koliko istina sam ja čitao, da, i koliko sam obavešten između producenta ranijih filmova Tesna koža, scenariste, glumci su bili, ja volim te srpske izraze, na stand by-u, jel? I ja sam bio na tom isto stand by-a i onda sam napisao pesmu Svima nam je tesna koža. Iz tih takvih objektivnih razloga peta Tesna koža nije snimljena do ovog trenutka. Ja sam pisao muziku za Tesnu kožu 2 i za Tesnu kožu 4. I normalno je bilo da me producent pozvao i rekao, ajde sad ovo, ja napišem pesmu, film se ne snimi, prođu meseci, prođe godinu, dve, nije važno koliko, šta sam ja, mislim, sazrao sam bio da snimim ovo, inače ovo je moj album, da vam kažem, da? Da, dobro. I ja kažem, pa svima nam je tesna koža. Dakle, vreme prolazi, sudski sporovi jesu u toku, ima para kod nekih, nema para kod mnogih, ali ovo što sam opisao u Tesnoj koži i što je snimila Doris audio, a Adita montirala video, to će gledaoci da vide. Dobro. A bilo bi još bolje da čuju šta sam tu rekao. Kažite mi samo za početak spota, da li je to možda slika i prilika današnjeg vremena ili... To je slika i prilika života u čiji sam ja saučesnik i pratilac. Hajmo onda da čujemo savremenika. Idemo, spot. Dakle. Svima nam je tesna koža, koža broj 5, kume. Idemo. Dok u Grčkoj nisu ukinuli njihovu glavnu televizijsku stanicu, svake subote u trajanju od 3 ili 4 sata postojala jedna emisija koju je vodio jedan poznavalac njihove muzike od starih Grka do od Periklejeve moći pa do danas. I ja sam godinama gledao tu emisiju,
koja je imala ovakvu scenografiju. To sam ja namerno. Evo vam ruka, vi ste jedno mjesto Vedo Kohlinac. I bile ovako okrugle. I za ovakvim stolovima, na kojima su bili ovakvi čašavi, gdje je bilo vino za svim stolovima. Tako je, bravo. Dobro, ne smemo zbog RRA, ali dobro, ovo je malina. Sokići, malina, nije ni bitno, ali svaka vam čas, Borise. Bili su emisije u emisiju i mladi, i stari ili iskusni pevači, legendarni pevači i oni koji su preksinoć počeli. Ovako, zajedno su sedeli. I veliki orkestar. I orkestar koji je, dalje bio kvintet, sekstet, nije važno. To kako su oni uvek izazivali da neko izađe i da krene da igra. Kako su svi to pevali, tako za stolom, kao što je pevo Čeda, kao što je pevo Stefan, naslonjeni. I pevali, i naravno svi ovi drugi, tu su bili tekstopisci, kompozitori u svakoj emisiji, tu su bile razne čiče, tu su bile lepe devojke, tu su bile razne bake, ali svi su imali žar u tome što su radili i onda je ta televizija ukinuta, dakle to više ne mogu da gledam. Atmosfera je mnogo važna, gledalci koji su sada zavaljeni u fotelji ili su možda hteli da dremnu, a mi smo ih razbudili nečim, razgovorom. Gledalci su potencijalni slušalci, oni znaju, oni će znati da osete šta je dobro, šta nije. To u ostalom pokazuje i ono što je pre pola sata Stefan rekao na pitanje ima li hita, pa nešto nema. Da li se prave već godinama pesme koje su za po 3 mjeseca? Traju koliko i dugotrajno mlijeko ili bilo koje. Neke su kao ono na jogurtu piše traje 15 dana. Kako 15 dana, čime su ga pelcevali? Dakle, neke su kao jogurt, neke su kao mlijeko. I kad god se pojavim na televiziji, a veoma mi je drago što mogu da pozdravim ovom prilikom svoju unuku Anabelu, da kažem da mi je drago što tebe su teča i tetka okošuljili. Drago mi je što se tamo oko Čede brine njegova žena i mogu da kažem da je svaki muškarac uspešan koga oblači i slači njegova lična žena. Tako je. A izvini, znam gdje sam stao. Dakle, pre pola sata je bilo priče oko toga kakva je hiperprodukcija. Pa imamo odlične pevače, imamo dobre aranžere, odlične muzičare, ali je neki manjak u autorima, kompozitorima kojima je lakše da pozajme, a nikad ne vrate nešto što smo već čuli po čitavom Mediteranu, od Alžira, Tunisa, Maroka, pa sad dalje se Bliski istok, pa se sve onda to završava negde u Turskoj ili u Iranu, a da ne pričamo o Grčkoj koja je izmaltretirana već punih 40 godina. Namerno nismo hteli da vas opterećujemo sada humorom, pevanjem i tako dalje, nego da vas predstavimo na neki naš način, kao što kažete, s godinama kako to ide, ko je šta pratio u vašoj karijeri. Pa vi ste emotivci, to se vidi po vama. Tako je, da. Pa evo, ostavljam vam na izbor za sam kraj. Šta ste odlučili? Kako da se oprostim večeras pred nego što polegamo? Sa osmehom na licu. Kako bi moj nekadašnji saradnik i dugogodišnji prijatelj Jane rekao: brate, ništa bez dobrog vica. I on je meni pred ovoj emisiji ispričao vic koji ja sad vama moram da prepričam. Ali vama... Deca su legla, tako? Moja nisu legla još. Dobro. Mene u svakoj televizijskoj emisiji, zbog dugogodišnjih bebe šova, zbog rokera s Moravu, uvek teraju da ispričam neku anegdotu ili vici. Ja nikad to ne pričam. Jer nismo mi terali vas, evo da priznate. Niste me terali, Jana mi je isprovocirao, a vici ide ovako. Dobro. Umro je Rom. Dobro. Ja bih rekao, umro je jedan ciga muzičar, dobar muzičar. Nalazi se u čistilištu i Sveti Petar ga, pošto ga poštuje, pita: raj ili pakao? A ciga kaže: a Beč nema. Bolje smo na Beču. Gospodine Bizetiću, da li vam je bilo lepo sa nama? Bilo mi je super. Kad god
budem došao na red, da se ponovo pojavim, bit će mi izuzetno drago jer je atmosfera bila odlična i imao sam šta i koga da čujem večeras ovdje. Zaista mi je bilo prijatno. Hvala lepo, hvala lepo, nakon srca. Pozdravite kompletnu familiju, znam da ne spavaju. Hvala lepo i pozdrav familiji Bizetić. Nama je bilo čast što ste došli, evo još jedan put ja da vas pozdravim, hvala vam.